Uništio sam joj i oblik i sve, ali nema veze. Zdrav tiktokeri, zdrav tiktokeri. Zakon mora biti izglasan. Naravno, mi smo na evropskom putu. On mene zove video kola, ja pogledam, zove pa kaže nema ništa, nema kokain, nema heroin, nema ekstazi, nema LSD, nema marihuanu. I ja odlepim. Ne mogu zamisliti Jelenu Kaleušu da se vozi autobusom. Ako vozač naglo prikoči odlišenjem silikona, podiše sve precelo. Đilas vršio dok je bio vlast, sve krađe koje je on, nažalost, svih nas, a najviše, nažalost, dece. Dakle, šta je zaradio Dragan Đilas, mašinski inženjer, političar i Kotar i Zemun i Prvomajska. Ekaš me komšijem komšinice, vaćanać bjaja romane, savo akana me mangavte sikljovav. Veseljnog Kalema, pa smo saznali još neke zanimljivosti o našem velikom naučniku. On čovjek bio 150 godina ispred sadašnjeg vremena. Onog tadašnjeg, oni ništa nisu ne razumeli šta on tad radio. On je čovjek, mislim, slao predmete u budućnost, mislim, vraćao nazad, mislim, to se sve zna. Sve što se dešavalo ne samo u Srebrenici, što je, meni je sad nekako i ti komentari koji svake godine budu. I mi odlazimo svake godine i na ovaj događaj koji Inicijativa mladih obeležava ispred predsjedništva. Uvek je to sada, da li je genocid, nije genocid. Ja ga nazivam genocidom. Ne zato što ga ja nazivam, nego što postoji sudske presude. Zašto postoji? Ajde bre žene, šta je ovo sad? Gde su ovde žene, šta je ovo? Joj, pregovarac. Ajde da igraš. Nema, pritisna za granice. Još sijaj, moja zvezdo danice. Međunarodni sudovi koji se bave ovom vrstom krivičnih dela treba da budu u režimu našeg krivičnog zakonika, jer ga na drugi način dovodimo do apsurdnosti, odnosno licemernog odnosa prema zločinima i genocidu koji je počinjen u naše ime. Da bi ih ilustrovao. Niko nema bolju vodu nego Beograd. Četnici po ideologiji. Šteta što su partizani dobili, ali ponekad treba poštovati pobednike. Treba napraviti sintezu svega što je bilo dobro kod jednih i kod drugih. Za demokratiju, protiv despotizma, za pravo na posao, protiv nepotizma, za pravedan porez i dostojnu platu, neću da se klanjam lažnom doktoratu. Kao što stih jedne popularne pesme kaže: ti lutaš bebo, skrenuo si s puta bebo. Ja svi zaokružujete 12? Naravno, no Saša, pa no party. Odlično, idem dalje po klubovima. Ne vidim po kom osnovu. Milivojević. E, tako sam vas čekao. To sam vas čekao. Da moram da se sakrijem ispod klupe, pa da mislite da nisam u sali, pa da onda date reč. Pa go sam simo što pravite cirkus od skupštine, pa tu sam vas čekao. Dosta sram vas bilo. Vraćajte sve čoveku. Vratit ćete sve što ste pokrali. Ti i tvoja banda odgovarat ćete za sve što ste uradili. Država je tako odredila. Ćuti, nesrećo jedna. Privatizovali ste državu i sad pljačkate poštene ljude i domaćine. Reću ti jedno i zapamti.
Seljak je država. Seljak će biti zakon ovde u Srbiji. Da si još živ. Vi još na slobodi, gospodine Železnić. A šta ću, retko mi se desi. Zbacili iz zatvora. Zbacili. Glava ne istrcaš ovde na mene. Ja uzimo iz fonda za razvoj. Nikad dinar nisam uzeo. Nije te sramota o meni da pričaš. Reci šta si ti uradio? Odakle ti 7 miliona? Vama je potrebno lečenje. Pa svi su oni moji. Sve je to. Pa jedan, ako birate da jedan. Svi su oni... Svi su redom. I to je tako. I to je tako.